Dobar dan, dobrodošli na naš kanal i evo danas ću napraviti rezance za supu. Ja ću sad napraviti, nekad napravim od jednog jajeta, sad ću napraviti od dva, jer mi to nije problem. Imam ovu mašinu i to ide jako brzo. Prvo ću ovako umutiti jaja i dodavati brašno. Brašno ne mogu da kažem koliko dodajem, nego onoliko koliko treba kad počne da se mesi da se odvaja od stola. Sad ću ovako rukom da zamesim još u tanjiru jer je još meko testo, pa ću posle da prebacim na sto. Sad sam prebacila na sto i mesit ću dokle god ne bude se lepo odvajalo, da se ne lepi za sto. Testo je umešano, evo ne lepi se za sto i nema one gromuljice po sebi. Evo ovako. I sad ću ga ostaviti da odmori jedno 15 minuta. Kada se testo odmorilo, idemo na razvijanje testa. Evo, lepo se radi. Ono se odmara da bi se lakše razvijalo, jer ako bi odmah, onda bi bilo tvrdo i ne bi bilo ništa od toga. Evo, ja sam razvila ovako. I ovo će moći da ide u mašinu i sad ću ga iseći na trake. Idemo na razvijanje testa. I ređemo ovde na stolnjak da bi se sušilo. Evo ovako. Testo se osušilo, evo kako izgleda. Fino, tamo ne sme ni da se presuši, onda nema ništa od sečenja. A mašinica iz muzeja? Mašinica je stara, mislim da sam jednom pričala o ovoj mašini, to je mašinica od tvoje mame. I stvarno je odlična, ali ovi zupci su mi ovde otišli, sad moram na ove sitne, ali nema veze. Testo je gotovo i sad ostavljam ovako na ovom čaršafu još da se suši i onda ga odlažem u kutiju, jer je još uvek malo vlažno. Evo ovako sam ga raširila, malo sam napravila ovih širokih, malo flekica i ovih rezanaca. To bi bilo to za ovaj put. Puno pozdrava s našeg kanala, vidimo se vrlo skoro.